Stone, sapling, paper skeleton, ali, ovo sam tako dugo tražio. Hej, pozdrav svima ljudi, Lira ovdje i dobrodošli u treću epizodu Minecraft Skygrida. I ovo će biti jedna veoma zanimljiva epizoda. Eto ga. Inače u ovoj epizodi ću staviti ovdje baklju i nećemo morati stalno da uništavamo taj led da bi se stopio i da bi stavili vodu. Ali što ja planiram da uradim u ovoj epizodi je da posadim drvo u mojoj bazi. Sada to vama zvuči veoma čudno, mogu da pretpostavim. Ali to ćemo uraditi. Naravno, nećemo ga postaviti ovdje, već ćemo, kao što sam rekao u prošloj epizodi gdje smo napravili ovaj divan kabelski generator, doću ovako ja dobro, okej. To je bila mala greška. Ali dodat ću negdje sa neke strane most do kojeg će ići te malog bloka gdje ću koristiti ove grass blokove koje sam dobio također ili u prošloj epizodi ili u prvoj epizodi. Ne sjećam se baš tačno kada sam dobio, ali to je bilo veoma skoro. Mislim, ovo je tek treća epizoda, ali jedna stvar koja se desila ranije, pokušavao sam da snimam intro i malo sam failovao. Znači, rekao sam intro pogrešno i onda sam krenuo da ga snimim iz početka. I slučajno sam našao end portal. Naravno nije uključen, ali ima dosta onih Eye of the Ender i slikao sam koordinate, znači onako ja samo krenem da snimam i failujem intro kao što radim često i onda samo padam i ovako padnem i umrem, ali zapravo ne umrem zašto padnem u vodu i ja vidim tu je end portal. Naravno, to je veoma čudno meni, ali eto, desilo se. I bilo je veoma smiješno meni. Eto kako sam našao tako end portal spontano. Ali kao što sam već pomenuo upravo sada, posadit ćemo tačnije drvo u bazi. I inače ljudi, recite mi ako želite da napravim sugarcane farmu. Mislim da bi bilo i red da imamo mi farmu i sada nećemo da uništimo. I onda ćemo moći imati beskonačno sugarcane i moći ćemo da pravimo knjige i moći ćemo da pravimo enchantmente i moći ćemo da imamo bolje oružja i bolji oklop, što će biti veoma zanimljivo. I naravno super je kako sugarcane dolazi ovako sa malo vode pored njega, to je super dizajnirano. On je koji je pravio mapu, mislim ovo je veoma stara mapa, ali i dalje je jako zanimljiva mapa. Ja ponekada koristim tu vodu da ne umrem. Sada mi još uvijek ne možemo kopati obsidijan, zato što još uvijek nismo našli diamond pickaxe i nismo ga napravili čak. Ne, treba mi još jedan dijamant. Ja mislim da bi ja zapravo trebao da napravim diamond pickaxe. Mislim da će to biti da je to veoma pametno da napravimo diamond pickaxe. Evo ga villager. Napravit ćemo diamond pickaxe inače, ali evo ga villager i to je villager spawner, ajmo da vidimo. Ok, ovo je onaj, kako bi se to rekao, bibliotekar. Stvori se villager i samo padne. I'm breaking 3. To je lepo, to čak možemo da stavimo na neki diamond pickaxe ili čak možda i swordi da imamo zauvek, ali više su mi bitni sad ti pickaxe i sekire. Međutim, mi ćemo da se borimo protiv end dragona, ali također ćemo ići u nether. Sad ne znam da li vi ljudi ovo znate, ali u Skygridu kad odete u nether, sve je isto u netheru kao ovakvi blokovi. Sam to jedno video čest? Ne, učinilo mi se. Čekajte, vidimo da zove. Ne znam otkud mi. I gdje je sad villager? Ok, čekajte, vidimo gdje je villager. Eto te, nećeš ti pobeći od mene. Nećeš villageru, ti ikad pobeći od mene. Ali šta trebamo uglavnom da mu damo za to? Trebamo da mu damo 30 emeralda. Ja jedva, znači ako dobijem jedan emerald bit ću srećan. 30 emeralda i knjiga. Dobro, sad jedna knjiga nije toliki problem, ali 30 emeralda. Ja sam mislio možda jedan emerald i knjiga i tako stvari, ali 30. Jako bi želeo Unbreaking 3 knjigu, ali to je malo previše čak i za mene.
nisam baš siguran kako se ovo koristi. Mislim, znam od prilike, ali ne znam uopšte. I stavit ću ovdje jedan da raste. Ne želim da onako uništim nešto i onda da sugarcane nikad ne poraste i da bude glupo i tako, ali jako želim imati diamond pickaxe da možemo da odemo u nether, da vam pokažem i onda mogu napraviti epizodu koju provedemo puno u netheru i napravimo nether portal u bazi. Kako će to biti cool. Ja jednostavno jedva čekam to, evo ga, kaktus. Inače, mogu čak napraviti i kaktus farmu, ne znam baš šta će mi, ali bilo bi zanimljivo. Ne mogu više da sprintujem. Ok, znate što ću još da uradim, ja ću što da umrem, da bi konačno mogla da sprintujem. Opet ne znam zašto sam toliko dugo pala, nisam ni morao. Ali da, uglavnom, hoću da krenem da posadim drvo u svojoj bazi, to bi bilo veoma zanimljivo. I onda da nađem još jedan dijamant mi treba. I onda ćemo moći da uradimo. Tako da, hajde da prvo skupimo drvo, tačnije već smo skupili drvo. A cobblestone možemo skupiti ako nam bude trebao. Sada koliko je ovo bilo? Pa to je bilo 1, 2, 3, 4, 5. Mislim da ću tako raditi i na ovoj strani. Evo neka bude između ove bloka. 1, 2, 3, 4, 5. I onda ću još dodati ovako. Šta je ovo? Mislim, znam šta je, ali zašto je tu, mislim. Dobro, uništit ćemo ovo. Call me. Ne pa sam. Pade ja. Dobro, idemo sandstone, to mi ne treba. I ajde veze. I ovako sad imamo 3 ova. I sad malo je to i čudno jer će biti ovako. Ali ja ću premestiti moju bazu cijelu. Sad da premestimo ceo chest, to će malo biti dosadno, ali mora se sve uraditi. Ali sada mi nije baš bitno kako baza, mislim kako ovaj deo baze vidite, ovaj deo izgleda. I sad ćemo tamo da zaspimo malo, da sine sunce, bit će cool, evo ga, probudili smo se divan je dan danas, znate. Dobro, koliko je bi ovo bilo, zapravo šta je, gledam tu, uzet ću ovaj grass block i koristit ću grass blockove, sad ne znam, dirt bi, da li bi dirt radio, možda, ali, da, idemo sad da stavimo ovako, ok, prvo ćemo napraviti 3x3, tako će prvo biti i onda ćemo proširiti 1, 2, 3 ovako, onda ćemo proširiti ovako i onda ćemo staviti, ovo je lepo, ko da je to stavio, bravo za njega, a da to sam bio ja. Neću uspjeti da uzem coal, ali evo ga, glass blokovi. Evo ga zlato. I evo ga, pa ja kažem, izgleda prilično lijepo sada. Ostalo su mi ova 3 bloka koja neću sad da protračim i da ih onda uništim, jer sada ako ja uništim ovaj grass blok, on će zapravo doći kao dirt blok, a ne kao grass blok, jer nemoguće je dobiti ti grass blokove, osim ako koristite silk thatch pickaxe koji ja nažalost nemam, ili osim ako koristite, ili osim ako ga ne nađete u chestu, ali to može samo na ovoj mapi i na nekim drugim mapama, ali ja sam uspio na ovoj. I da, hajmo sad napravimo ovako fence i tu će biti jedno drvo. Sad, gdje je sredina ovoga? Da li je to... Dobro, ide jedan, ne, ovo je jedan blok i onda će ovdje biti jedan i... pa ovo čak, ovo ima sredinu. A ne, ima perfektnu sredinu, dobro. Ali meni ne treba ovo drvo, već mi treba oak sapling i ovo zapravo radi. Wow, ovo radi, ok. Evo ga. Lepo je i sad ću sve to da ogradim. Naravno sad trebam da idem na malo Minecraftovanje, tačnije craftovanje i ovako ili obrnuto. Ne, obrnuto je. Znate, ni u prošloj epizodi nisam shvatio, ni u ovoj neću shvatiti, ni u jednoj epizodi. Čekaj, šta? Znači, ovako, sad vidim. Ok, napravit ćemo, evo, neka bude 9, da li mi treba 9? Ne, treba mi više od 9, sad razmišljam. Evo ga, može ovo li, ali ja nemam za toliko zapravo. Ovo je malo nezgodno, da kažemo, da li će mi 10 tome biti dobro? Verovatno ne. Znači, ako ovo napravim, ali ne, ovo je deo moje baze, sad vidim. Da, ovo je deo moje baze, tako da, gdje je moja sekira? Još da izgubim moju sekiru, to bi bilo grozno.
Da li ovo izgleda lepo? Pa nekako se previše špaje s ovim. Ja bi ovdje čak, ali... O, ne, pa sam. Ne veze, ajde. Ne znam baš, pa i ovdje sam isto uradio, ispalo je lepo, tako da nadam se da će i ovdje ispasti. A nekako mi se čini da ovo nije sredina, ali jeste, sredina je. Tako da, ali do tada, dok ne dobijemo još ovoga, samo ću da proširim ovo još malo. Ako se ne ljutite, evo ga, proširi. I naravno, dodat ću i na onoj strani, ne brinite se. Dodat ću i s ove strane, baš neću ovdje sad da još izgleda i grozno, ali hoću da izgleda lepo bar. I, da li bi ovdje bilo malo kice bolje? Ne, bilo bi isto. Ne, mislim da trebam još da ga proširim zapravo. Ok, idemo još. Evo ga. I onda ćemo ovo staviti negdje ovdje i ovdje bi trebalo... Ne. Ovdje sad ako ne poraste nigdje neće, ali da budemo iskreni. I verovatno ću sve ovako okružiti sa fensom. Da, to mi treba. Sad samo trebam da... Samo trebam da dobijem dovoljno vuda i to će biti super zabavno. Čini mi se da sam čuo nešto. To će biti veoma zabavno kada vidite kako na bazi izgleda od dole. Prilično smiješno kako ovako ide sve. Ali šta ću, eto, nije sada urađeno od dole jer zašto bi bila? Mislim, nije ono da sam len da je uradim. Mislim, jesam. Da budem iskren, jesam. Čak i da mogu ne bi radio. Našli smo Diamond Pickaxe! Stone, sapling, paper skeleton, ali... ovo sam tako dugo tražio! Moći ćemo da idemo u Nether. Ovo je predobro! Ok, ovo ću se čuvati za sljedeću epizodu, ili ne znam da li ću u sljedećoj epizodi ići u Nether. Postavite komentar dole ako hoćete da idemo u Nether u sljedećoj epizodi. Mislim, ići ću u Nether uskoro, ali recite mi da li da to bude u 4. epizodi ili u 5. epizodi. A ako ne želite da idemo u Nether, pa ni neću ići u Nether, ali zar ne želite da vidite kako cool izgleda Nether na ovoj mapi, znači predobro, tako da ja bi radije ili u 4. ili u 5. ali ako to nije zanimljivo onda neću baš toliko ni snimati, ali ja ću onako ići u Nether, čak i ako to ne snimam, ja ću to ići, verujte mi da hoću, zato što hoću, bit će jako zabavno. Ali recite mi ako želite da snimim to. Idemo ovako i stikovi. Ok, 18, da, ovo će definitivno biti dovoljno. I ne znam zašto ne stavim sve ove džavunđarije ovdje i 3. dijamant. Sad mi više ni ne trebaju ti dijamanti. Mislim, naravno, ja ću ih zadržati, nije da mi nikad neće trebati, ali trenutno mi ne trebaju. Ali to ne znači da ih nikad neću koristiti. Evo, ovo malo izgleda ružno. Kako sam tamo uradio? Uradio sam da ovdje je mnogo lepše, zato što ide u blok, a ovdje nema blok. Mislim, fence ide u drugi fence, pa zato i nije. Ja ladno neću imati dovoljno. Wow, ok. Ja sam mislio, pa dobro, sad je ovo i više nego dovoljno, ali očigledno nije. Šta? Ovo mi nije bilo dovoljno, ja sam mislio ovo će daleko biti dovoljno, ali očigledno... Chest! Ok, chest. Moram povući chest. Ne, trollovan sam, nije ništa u njemu. I sad sam pao i sad neću ga nikad. Idemo lavu. Idemo vodu. Ne, pa sam u void, nema šanse. Pa sam u void. Tako loše. Dobro, a teman sam bio našao nekoliko chestova. Oni prvi, da li sam ga pokupio? Ne, nisam. Tako da uvek će biti puta 2 chesta i osim ako ih opet ne nađem, ja da mogu da ih srušim. A onda konačno nađem chest i onda... troll. Ali da... dijamanti!
Dijamanti, okej, neću da ih iskopim dijamantskim pikeksom jer ja ga čuvam. Evo ga, jer ovo stvarno česave ili ovo samo opet, ne! Okej, ne mogu da verujem, ovo je predosadno. Kako? Svaki put kad naiđem na chest, uspaničim se i onda umrem. Jaj. Dobro. Koliko drveta imam? Imam ovih 7, ali to naravno kad se pretvori na saplingse, bit će super. Evo ih sad dijamanti. Opet, još jedni dijamanti. Nije loše. Još jedni dijamanti. Koliko ja sad nalazim dijamanata, pa ja ne verujem, ovo je super. Evo ga. Okej, neću sad da umrem. Ne, okej. Mislim da ću da dobijem samo pola srca. I sada sačekam da mi se jedna srculenca napuni. Ne radi, okej. Ali mogu nekako da dohvatim taj blok dole, ne mogu. Samo da mogu da ga dohvatim, bilo bi super. Okej, da li ću uspjeti? Sad imam 3 dijamanta, da vidim da ću imati 4. Ne, nisam uspeo i sada će taj dijamant biti izgubljen za uvek. Rest in peace. Okej, i dalje čekamo da se ovo drvo poraste. Nadam se da hoće jer to je poenta ove epizode. Ova cijela epizoda zavisi na jednom malom drvetu. I ako to drvo ne poraste, pa šta ću raditi s ovom epizodom? Ne, šalim se, jer ipak je zanimljivo vidjeti rad i neće ono biti jedan od... Da li sam prošao šodrvenu fence? Nema veze. Sada mene baš zanima, da li će ovo zapravo porasti ili neće? Znam da ovo neće, to sam stavio kao ukras. Mislim, prvo sam mislio da će izrasti, ali onda sam shvatio neće, a neka ostane. Slatko je. Ali evo vidite, ovi grass blokovi su se proširili, što je super. Veoma sam srećan zbog toga, možda mi ne čujete po glasu, ali jesam srećan, super je. I šta sada radimo? Sačekat ćemo i da vidimo da li će ovo drvo da poraste. Okej ljudi, i vratili smo se i ja sam nešto testirao i ušao sam u Game Mode 1 i uzeo sam bone meal, zašto sam čekao previše dugo da bi drvo izraslo. I ušao sam u Game Mode 1 i stavio ono milion bone meala da vidim da li će uopšte porasti ako probamo. I uglavnom shvatio sam da drvo ne može da raste zato što nema dovoljno svetla. I onda sam poludeo, evo vidite da sam failao sa bone mealom, ali onda sam poludeo i stavio ovako milion torčeva i krenulo je da raste i izraslo je, ali šta je ovo? Šta ovo treba da predstavlja? Znači, zašto se ovo desi kada posadim drvo? Nemam pojma. Ali, uglavnom, da, malo sam razočaran, iskreno, puno sam vremena radio, samo za ovo. Da, ali, pretužan sam. Nema veze ljudi, ovo je bilo veoma čudna epizoda, potrudili smo se puno za drvo, ali na kraju ovo se desilo, ali da, ako ste uživali u ovoj epizodi i dalje ostavite like i subscribe-ite što da još videa, stigli smo za 200 subscribera, nemojte da mislite da nisam video, naravno da sam video, bio sam jako srećan, škakao sam to treba. To je to i vidimo se u sljedećoj epizodi i čao!